Kućna automatika je sistem koji se koristi u kućama, stanovima, hotelima i poslovnom prostoru. Prestiž i kvalitetniji način života zahtevaju nova tehnološka rešenja koja se mogu dograđivati, što sistem kućne automatike omogućava. Sistem je jednostavan za korišćenje, održavanje i ugradnju. Kućna automatika može kontrolisati gotovo sve električne uređaje. Način upravljanja određujemo zavisno od potrebe. Cena sistema kućne automatike zavisi od zahteva korisnika. Sistem je potpuno otvoren za dalju nadogradnju u slučaju novih potreba.